Ja sam ovako sagnala, dobrišen ono pivo što je on sve prljao ono po podu. A on lipo ovako zavaljen, frajer, naš, na kauču, boca u ruci. I meni da bi ja tribala smršati. Bezobraznik. Jel ti to možeš vjerovat? Mogu, ni moj Ferdo nije bolji. Dobro, on meni ne prigovara da sam debela. Nego mi govori da sam čačkalica, da bi trebala ojačat mišiće u teretani. Ma nemoj. A njih dvoje lipo na kauču, s bocom, pivo, onako jačaju one svoje trbušne mišiće. Boko, vadi. Evo viš, to ti je moj mačo. Krivo, Srićo, krivo. Prsa vanka, drobinu unutra. Znaš kaj, kad ti uvučeš svoju guzicu, onda bom ja drobinu uvlekim. Jesi li čuješ što mi je rekao? Jesam. Ma mi moramo okrenut ploču, Lili, mi. Ma dobro, gle, pa nisam tak mislio. Ma nisi ti ništa mislio. Znate što, ja moram doma, a vi se lijepo svađajte. Cure moje drage, ja sam nagrabusila. Da, moram se penjat na Sljeme. Mislim, da, zato je Margarita odlučila da ćemo sad tamo imati nekakav team building. Isuse, pa to je divno. Evo, mogli bi i mi s tobom. Vi? Ko je to vi? Ili sebi možda govoriš u množini, Viki? Zato kad u tvoju glavicu ne stane ni jedna osoba, kamoli dvije. Pa mislila sam na tebe i sebe. Ne da ti Bog da misliš umjesto mene. Uostalom, ja večeras idem van i ne znam, spavat ću do negdje 3 popodne. I nikako penjanje, dobro, osim na nekog jako zgodnog frajera, ne zanima me. Baš si neka. Fupa! Bela, zlato, teško ti je ovo, Ana, našati, ne, pa kad si mi tak slaba. Znaš, ovak kad te gledam, fakat si mi ko kost i koža, ono, kuš. I si razmišljala o onome, kad sam ti ja bilo preporučila, da odeš malo u teretanu, malo da vježbaš, malo ojačaš se, kuš. Sad mi je dosta. Ti to meni prigovaraš. Pa pogledaj se na što sličiš. Misliš da sam ja kao djevojčica sanjala o tome da ću život provesti s bačvom. Pa duša draga, bolje da ljulja nego žulja. Te kako? Meni po noći kad padne jastuk na pod, ne moram ga uopće tražiti. Automatski tražim tvoj trbuh. Pa dobro, a znaš kaj, to ti nije dobro. Ne, tak stradava kičma. A jastuk ti mora biti tvrdi, mora biti anatomski oblikovan i mora biti jastuk, ne? Sad mi je dosta, Ferdo, to više stvarno ne ide tako. Jel ti misliš da ženi nije bitno kako njezin muškarac izgleda? Pa dobro, misli, kaj ti hoćeš sad da ja napravim? Da napravim facelifting, da se depiliram, kaj? Ne, to ne, ali bi mogao barem pripazit na svoj izgled. Ti meni prigovaraš, ja sam barem šlang. Da, kaj sam ja? Šlauf! Bela, da reci, jesam ja još uvijek tvoja mala bačvica? Dok pjesmom latina od dna do visina zaplešimo sada svina bačvama vina. Vidi, bit će veselo večeras, ha? Da, Rodolfo me izvodi van. Ma to je super, samo kad ti u zadnje vrijeme toliko piješ da uopće više ne raspoznaješ likovi sapunica od tih svojih dečki. Sanjiš, ti si samo ljubomorna. Ja sam ljubomorna, jesam. Evo, ja bi izašla s Rodolfom isto. Ali ne može, Viki. Ti sutra ideš sa mnom na Sljeme i možda tamo sretnemo nekakve likove iz sapunica. Ajoj, da bar. Čakujem, Bog ljubavi. A daj, šta si se ukupao u bači pive? Ne, samo sam pokazio Valentu svjetla Velegrada. Da, bili smo u Golubci i pili pivo ovako samo tu ga pija. Super, samo što sve više i više ličite na Ferdu i Juru. A dobro, meni su njih dvoje ipak malo zgodni. A svejedno, to je nedopustivo. Dečki, sutra idete s nama na Sljeme. Joj, ljubavi. Ne mogu, sutra imam idem sutra kod tete u Garešnicu, da. Bolesna je, nisam dugo vidio, pa mi sreda da mi žena ne umre. Ide mi autobus baš za 15 minuta. I ja sam sad sjetio, ja moram do svog sela. Vidite li mi se krava Julka otela, krava. Idem busom, idem. Čujemo sad. Bog, cao. Mada.
Moj koma, ti si se gadno zapustio, znaš? Jel, kako misliš? Pa prije si trčkaro, kud ja okom, ti skokom, a sad se vučeš ko magla. A godine su tu, moj grof, godine. Nisu to godine, to je ljenost, koma, ne vježbaš ništa. Moram te ja dovesti u formu, znaš? Ajde, nemoj ni govoriti, čovječe. Ja sam u odličnoj formi kad su mi žepovi puni, kužiš, onda pičim ko lutak, ne veruješ da puni mi žepovi. Planiram uskoro s kumom Blaškom otvoriti teretanu, evo baš s njim moram sutra naći. Pa bi tebi mogao srediti nekakav dobar popust, znaš? Teretana, koma, čovječe, još mi samo to treba. Ajde, šta grintaš? Joj, cure, jeste vidjeli vi ove kukavice? Mislim, ne mogu vjerovat da ih je tako prepao najobičniji izlet na Sljeme. Pa kad ne mogu ići, evo, Andrej mora ići u tetke u Garešnicu, a Valent mora vidjeti da li mu se Julka otelila. Ma joj, daj, molim te, možeš si misliti. Evo, ja ih već vidim kako sutra sjede u Golubici i kako piju i kako se pretvaraju u mog tatu i tetka. Pa, kaj ti misliš da oni znaju mađioničarske trikove? Da mi je tvoj mozak na samo 5 minuta, evo samo 5 minuta. Ma ček, zezaš me. I ti znaš mađioničarske trikove? I to s mozgom. Cure, ajme, Sanja moja, kako mi onaj tvoj tetak diga tlak. Na 1000 mi je diga tlak, razumiš? Onda sam morala ići čas, samo da ga ne pretvorim u salatu bez kvasine, jer je on zaboravio kupi, razumiš? Dobro, teto, ajde, smiri se. Ma smirena sam, bogati, što ne vidiš da sam smiren. Imate li vi malo kvasina, a? Octa! Pa imam oca, bože, teta Lili, pa inspektori, pa već sam ti 500 puta to rekao. Šričo, moja draga, lipa, šesna plava. Evo ti oca ti. A znaš što, isto moram malo sisti. Moram vam reći što mi je rekao. On je meni rekao da ja moram smršati. Ma li vi to možete virovat? Ona trutina jedna koja se ne miče s kauča s onom pivom ovako u ruci. Znaš što, ovako bi ga sad zadavila, ovako. Teto, imam ideju. Najbolje da ga pošalješ s nama na Sljeme. Izlet? Da. Ajme, Sanja moja, odlična ti je ideja. Daj mi telefon, daj. Moram nazvat Belu, znaš. Moram reći da ona onog svog isto pivskog manekena pokrene. Sašvic. Mislim, Bela, kaj sad to znači? Na Sljeme, sutra, jel, i još pješice? Zagrebačka gora, Medvednica. Dogovorila sam se s Lili, ide cijela škvadra, nema razgovora. Pa gledaj, mislim, daj ti i mene shvati, osim toga, gledaj, nisam ja neko dete da buš ti meni naređivala i određivala kam bum se ja penjala. Ferdo, mislim, kaj da delam? Znaš kaj, pa Lili me sutra hoće na Sljeme otfurat. Aha, welcome to the club, stari. Na Sljeme, noga već sama beži. Jura, da mi popijemo još jednu pivicu, a? Sutra idemo na Sljeme i ko zna kak će to završiti. Znaš kaj, mi bomo gore kosti ostavili. Ja. Bog. Šta je s vama dvojicom, čovječe? Izgledate ko dva osuđenika na smrt. Pa to i jesmo. Sutra moramo na Sljeme. Pješki. Jel? A zašto? Žene su nas naterali, kao nemamo kondicije, ne krećemo se, trbuhi nam rastu. Nego da znaš kaj gro, gle, možda bi ni ti mogli ići s nama, znaš, i ako nas odmah u startu bude više, možda ih lakše odgovorimo od svega toga da to nema smisla, a? I kaj veliš? Pa ne znam baš, možda je to malo korisno. Eno moj koma, on je sav zarđeo, mogao bi on s vama. Pa kaj si ti poludo? Pa kaj si ti na njihovoj strani? Pa šta, malo pješačenja, neće vam to loše biti. Evo, ja ću komi odmah javiti, a možda i ja svratim gore na Grah s podmornicom. Grah s čim? Valjda s kobasicom, gro. Kakva podmornica, mislim, to je kobasica, podmornica je slična. Kobasica, pa
kobasom, mer biti s podmornicom. Ovako, Viki, uzimamo sve duplo jer nikad ne znaš šta se može dogoditi. Dobro, a kaj nam se može desiti, pa idemo na Medvednicu, ne? Pusti ti to, tak ti svi ljudi podcjenjuju i onda ispada da je to jedna od najopasnijih planina u Hrvatskoj. Ma da. Evo vidiš, evo dobro si ženu čula. Uostalom mi ne znamo kako će biti vrijeme, jel tako? Da, ali ako bude zima uvijek se možete sakriti u neki medvjedić brlog. Aj Ljuma, ja tako volim medeke. Da, Anđa isto jako voli medeke s kojima ide na one glupe narodnjake. Dobro, Sanjić, ti si sad malo zavidna, ali nema veze. Ja sad idem, cure, a vi ugodno vam penjanje. Ma, kud ide ona? Pa kaj ona ne ide s nama? Viki, to si ona samo misli. Samo tu slinjaš, jedeš, gledaš televiziju. Od sutra ćemo malo novina. Sutra se pakuješ, ideš gore na Sljeme. Kako sad Sljeme? Vrh Medvednice, Sljeme, znaš gdje je Sljeme? Malo ćeš planinarit, znaš. Ma ajde čovječe, pa kako a moje išijas? Ponesi njega sa sobom. Ma daj grofe, nema u mojim godinama. Koma sluša ili Sljeme ili teretana s popustom. Ok, Sljeme s popustom. Bog, koma, Bog, grof. Bog Markić. Maleni Bog. Kaj ti je, koma, izgledaš ko da si u kumi? Ma daj, pusti me, sutra moram na Sljeme. Pa to je super. Kaj je tu super? Pa ako vas dvojica odete na Sljeme, ja to mogu dovesti cijeli razred. Jer meni tata ne da dovedem frendove doma. A kakav razred, bala mali, šta ti je, razguli? Jeste neki, onda ćemo morat biti na cesti, tamo je sve puno auta, pijani vozači. I ako mi se nešto dogodi, vi ćete biti krivi. Mali, ni riječi više, sme čuo? Čuj, grof, možda bi bilo dobro kužiš da ja čuvam malene te. Na Sljeme ćeš ti. Isuse Bože, znaš kaj, mi se nikad ne bomo popili, a još se ne vidi ni vrh, ne? Jura, daj, ne penavi, mislim, pa ne vreš ti vodovod vidjeti vrh zbog konfiguracije terena, ne? Kako ste nju dovukli ovam? Pa nije se mogla ni fizički ni psihički oduprijeti. A to mi je jasno. Da. Ajde, cure drage, kad već moramo, najbolje je da krenemo. Da, na glavu. Da. A ne, to bomo kad se vraćamo. Evo mi stavaš pupoć. Da ide u oči. Ja mislim da ovo baš i nije neka ideja. A koliko još, a? Cure, pa tek smo krenuli. Mene. Bilo bolje da smo izabrali Jarun. Ajde, samo bez cendraja. Meni je baš super. A da pače, jel Jura, mogli bi i pojačati tempo. Da, ja mislim, ne budete imali snage ni vremena za cendranje. Hajmo. Vidi, a tovari jedni, to nama za dišpet, eli? Trči, pa ćeš za 100 metara. Ferdo, Jura, ja bom ostao s curama da se ne zgube. Ajde, Ajde, idemo. Da nismo mi ovaj put pretjerali, a? Je, samo u tom što smo i mi išle s njima. Ajmo. Ajde, Jura, Ajde, Lili, idemo. Jo, ja ću se zrigat. Pazi, tak biti lakše, samo izvoli. Ja fakat neću preživjeti ovaj dan. Daj, ajde. Pa ovo je najbolja stvar koju si mogla napraviti za sebe. Da, ali ne ostati doma i uživati u opuštećoj toploj kupki. Ja ću se Viki zrigat po tebi ako ne uzačepiš. Ma daj, nemoj, molim te, pa ovo mi je najdraža trenirka. Dajte, cure, mi smo tu najmlađa, potpuno zaostajemo za svima. Ovdje je zaostala samo Viki. A ti su bogati one cure, vidi, najmlađa zaostaju za svima. Ma neka, Lili, ajde, stiće one nas. Meni je samo žalka gospođa Babić ni z nama.
Jako je nama isto žao, moj koma. Sad se ona griza jer ne zna di smo mi. Ma daj, Lili, nemoj tako, ona je jedna fina gospođa. Je, dok je leđa ne okreneš. Ona zna više o mojim pacijentima nego ja. To je zato, cure, kad se ona zanima za svet oko nas, kaj se događa. A vi ste mlade i vaš to uopće ništa ne zanima, ne? Vi imate samo brige o svojim problemima. Ali da znate, nekad to nije bilo tako. Eli, a kak je ta nekad bila? Nekad, znate, kad sam ja bil mlad, onda je bilo drugačije. Mi smo svi zajedno išli na planinarenje, sedeli smo logorske vatre ovak, popevali stare pjesme, ne, i sve je to bilo lepo. A danas je, drage moje dame, sve skupo otišlo vrit. A čekaj malo, jel ti to pričaš o prvom ili o drugom svjetskom ratu, a? Ma dobro, Lili, pa gdje su ona dvojica odmakla? Pa ja ne znam, moja Bela. Evo viš, da je babička s nama, sad bi znala. Jura, ako se ja dobro sjećam, tu je negdje bila birtija, kužiš, dok smo još bili mladi. Ja. Evo je. Se sjećaš kad se ja starom izdipil auto, pa smo za ona 2 komada, tu smo ih dofurali da ih... Kak se ne sjećaš, drugarica Kosinka i ona njezina ceckasta kolegica? Ferdo, nemoj me mučit, nemam pojma, no. Mislim, kak nemaš pojma, stari moj, ali znaš kaj, buš si sad jednu pivicu fino pocecal, razmiješ me i odmah budeš se sjetiti. To ti ovaj friški zrak malo puknu. Ja, znaš da to je, bogati, ja u Volku nisam hodal još od vojske. Jedino, kaj ak dođu ove dve naše rospije, ha? Ma ne, stari moj, prvo mu si mi pivicu lepo žlapnuli, kuš, i odmah bude ti bolje. A ove dve da nas stigneju, stari moj, ma nema šans. Oj, cure, nekak mi je čudan ovaj puta i nikak da ih stignemo. Da, zato kaj je to put u pakao. Molim, daj mi prestani plašiti, znaš da sam plašljiva. Nije valjda. Je, i nije popločan dobrim namjerama, nego je blatnjav i riga mi se od njega. Daj šuti, sad je meni zlo. Medvjed! Cure, pa to je sreća. Viki, znaš kaj, sad si me koštala skoro 5 života zbog ovoga. Jak se sad nisam otreznala, neću nikad. Baš se dobro sjećam, znate, kad smo mi onako zajedno išli na planinarenje, dan je bio jedan prekrasni dan, razmete sunce, sjalo, nebo bez oblačka i niko nije mogel ni zamisliti kako bi se sve to završilo. Ma čekaj, koma, lipo sam te pitala, je to bilo iza prvog ili iza drugog svjetskog rata? Sad, ne bi se baš mogel sjetiti, ali uglavnom sunce je sjalo, nebo je bilo bez oblačka i niko nije mogel misliti kako se to završilo sve. Znaš šta, sad mi je žao što nismo poveli gospođu Babić da se njih dvoje lijepo prisjećaju u mladosti. Tako, draga moja. U mojoj mladosti, kad sam ja bil mlad, bio sam zgodan, feš dečko, znaš, ja sam mogel planinariti po cijele dane, ništa mi nije bilo teško, ni o čemu nisam, kužite, razmišljal, ne, a nebo je bilo tak lijepo, čisto, bez oblačka. I niko nije zna kako će se sve završiti. Ma nemojte, drage dame, pa vi znate moju štoriju. Ne znam. Ajde, pričaj više! Ja, Jura, znaš kako ovo paše iz preporodil sam se, stari moj. A znaš da meni već dugo neke ovak dobro nije pasalo. Ne, znaš da baš mi je drago da smo ovak malo otišli na ovaj zrak, kužiš, malo ove visine, ubijemo ovu monotoniju svakodnevnu, pa kaj delamo, niš drugo ne delamo, nego tam samo sedimo i pijemo pivu, jel tako? Znaš kaj, Ferdo, kaj tebe ovo mjesto malo ipak ne vleče na našu Golubicu, ha? Pa, ne znam, stari moj. Tamo obično sede 2 svinje, a tu je samo jedna. Evo, znaš kaj, znaš ti onu staru narodnu dejavu? Ja ti imam osjećaj ko da sam već bil tu, evo. Pa znam, ali to ti, ja ti garantiram, to ti je zbog ovog zraka planinskog. To te puknulo, kuš. Osim toga, kaj sad ti gnojiš, pa stari, pa već si bil tu, kaj? Kaj da? Pa da, pa kaj se ti ne sjećaš toga? Jura, kak se ne sjećaš? Kolegica Kosinka i njezina frendica kaj imala sisu do...
Misliš kad sam ja od Ilije staroga sam zdipil fičeka, pa smo ih dofurali tu gore na jedan Vlahov i na Kiselu. Joj, pa baš trumuš, ali ima još puno. Nema, evo još malo. Još malo jeću krep. Čekaj malo je, pa tu je trebao biti znak da smo na pravom putu. Da, sam okej. Dok je neko vidio da idu 3 glupeće ga je maknuo. Ja nisam nikad vidjela. A dobro, ajde, valjda samo trebamo ići uzbrdo i to je to. Kaj valjda? Kaj hoćeš reći da smo se izgubile? Čekaj malo, Bela. Ma se mene čini smo se mi to izgubili, a? Ma nema šanse, pa vidi kako koma ide, kao da je ovdje prošao 1000 puta. Cure, moje drage, znate kaj, ja mislim da smo mi fulali put. Ajme, meni reci da se šališ. Šalim se. Na što? Bit ću te! Daj, Lilika, daj, kaj se gifteš, daj, ti si tak nervozna. Znate, cure, sjećam se 1942. Muči! Pokaži nam put! Put je, kak bi, tam, tam gore, kaj ne veš, tam gore, tam, pa da, evo tam. Ferda, Kjetine, misliš da bi sad već lagano trebali ići gore? Naravno da bi trebali. Naručiti još jednu. Ja ti ne isplati se živjeti loše i ići jedan na put, to ne reći. Konobar, doći još jedna runda ovo. Daj, mali. Ferdo, a kaj misliš, su babe već gore? Ma da, pa kak je, da šanse, mi jure dostignemo i dok si rekao keks. One zapričaju, ne? Znaš kaj ja mislim? Ja mislim da su one još uvijek tam gdje smo ih mi ostavili. Znaš kaj, sad si mogli jednu i zapopevati, jura? Daj, onu našu. I na sleme, Drugi glas. Noga sama beži. Drugi glas ti je, znaš kaj. Evo ga, cure, našao sam znak. Evo ga, tu je. Ana voli Milovana. Eli, znaš što, baš mene drago da ona njega voli. Ej, koma, aj sad to proštaj naopak, a? Ana voli Milovana, pa to je isto. Hvala Bogu da je shvatio. Znaš što, ako mi stignemo, ja ću misu platit, viruj mi. Ana voli... Pa poloj tricigor, pa poloj tricigor, pa poloj tricigor, pa poloj tricigor. Jura! Kaj hoće? Ja mislim da je krajnje vrijeme da krenemo. Kam, gore? Gore? Gore. Znaš kaj, Ferdo? Nas boju bave ubile. Stari, nema šanse, zato jer mu mi prvi došli gore, kuješ, i gotovo. Jel' tak? Poloj tricigo, pa poloj tricido, pa poloj tricigo, pa poloj tricido, pa... Jaj, daj, nas još neko vidi. Viš ti koliko ima do gore, gledaj, grof. Bog, dečaci, ja krenuo gore na grah sa podmornicom. Stari, znaš kaj je super, možeš nas idemo gore, možeš nas prebaciti. Ajde, upadaj, ajde. Platit ćeš mi za ovo, kako ćeš mi platiti? Šuti, mislim da ću na auto. Isuse, super, kaj onda idemo sa autom? Ma ne, to znači da je cesta blizu, a ako je cesta blizu, onda smo i mi blizu. Bolje ti je da smo blizu. Znaš šta, Lili? Moram ti priznat da su me Ferdo i Jura stvarno iznenadili. Boga mi, mene moja Bela.
Znaš da sam mislila da će se odmah negdje izvalit po putu. Je, sreće da ovdje nigdje nema kauča u blizini. Cure moje, znate, kad sam ja bio mlad, dečki su u stopu pratili svoje puce, a nisu ih ostavljali same u šumi s nekakvim matorcima, jel? A znaš šta, Koma? Mislim ja da si ti u pravu, da je prije nekako sve bilo bolje. Eto, vidiš. Dok smo još mislili da ti znaš put! Čovječe, kaj kričiš? Idemo. Sad. Pomalo, Jure, pomalo. Ja se idem naći gore s poslovnim partnerom, a vi uživajte u svježem zraku. Okej, grof, znaš kaj? I pravi si, friend, baš ti hvala. Ajde, vidimo. Ferdinjo? Ti samo prava direktno. Da, Ferdinjo, izgleda da smo ipak prvi stigli. Je, pa kaj sam ti ja rekao? Da si ti rekao da smo prvi došli, ti se zabrinjavaš. Bez potrebe, kuš. Znaš kaj, ali to treba proslaviti. Normalno, stari moj, ja mu skočil po pivice, kuš, a ti, stari moj, samo pogledaj tu, da ne vidi neko nas preduhitili ili neke. Ajde, idi tamo, Jel još dugo papaš trumf? Je, Koma, koliko još ima? A cure još malo, iza onog trećeg brega tamo. Ej, Jura! Čekaj, buš me u stari, oni budu nama da smo se mi opustili, kuš? Kaj god. Onda nismo u formi. Kaj, ne ti to, moj Ferdo, kroz jedno uho unutra, kroz drugo van. Osim toga, evo im sad, jel tak? Jura, čuješ ti ovo? Ptičice. Ma kakve ptičice, kaj ptičice? Ptičica ti je u glavi. Ovo, urlanje. To može biti samo moja Lilika. Ako je u ovoj šumi bilo medveda, ja ti garantiram, sad i više nema. Ptičice, znaš da su... Pa di ste vidio sad? Aj mene pitaj, molim te. To kad smo pustili Komu da nas vodi. Ja sam mrtva umorna. Da, Belica Zlatova, di ti je konda, ne kužim. A mi bi, cure plus Koma, mi bi mogli još jedan put, bez problema. Ne. Kuj si ti moron, mi se slaga. Daj recite, di ste ostavili Sanjicu i ostale pri ove cure? Eno ih tam dolaze. Znate, kad sam ja bio mlad... Muće, molim te! Muće! Pa evo ih. Hvala Bogu da smo stigli. Da. Neš idem ja provjeriti ili Margarita tu negdje. Ja, Kipeta s njom idem ja s tobom. Meni noge otpadaju. Dobro, dajte. Ne mogu pomaknuti. Lili, ma cure, gledaj, nemojte sad sendrati, jel tak? Same ste to tražile. Smo lepo pokazali. I ko nije u dobroj formi, a? Daj petaka, Jura. Imam ti ja 5 kuna, gle, našla sam u šumi. Vikica, to samo ostavi jer danas sutra bude ti takva penzija. I to za celu godinu. Cure, priznajte poraz. Ja sam zila crknuta i ne znam kako ću nazad. Ja ne mogu više, ja sada mogu, ja bi se najređe teleportirala doma. Čuj, Ferdo, a nas bu grof odfural kak nas je i dofural si. Ma normalno, stari, pa de. Gdje si nekao sad? Ne, kaj? Ma sve Što si reka? Što si reka? Ko si ti moron? Ko te je odfural? Odfural će te, znaš? Hajmo ne! Ako ovak brzi, kuriš. Znaš kaj, igremo još u Golubicu na jednu pivicu, ne? Ako preživimo,